Da, volimo kada imamo dobre muzičke goste, a posebno kada su to, pa slobodno možemo reći, ekskluzive, što se tiče bar naše televizije. Naša gošća ovoga jutra je Aleksandra Tadić. Možda to ništa ne znači, jer ako kažem Cipka, em što skreće pažnju, em što sigurno znate o kome se radi. Da, ona je nedavno objavila i svoju prvu pesmu, Karta za sreću, ali i spot za tu pesmu. Moja si karta za sreću. Vidim, već si naučio. Molim, znam se na Sviđa mi tekst. se što se temeljno pripremaš za prvi program u ovoj zemlji. Detaljno, dobro jutro. Temeljno i detaljno. Dobro jutro, Dajana i Nemanja. Hvala vam na pozivu. Mnogo mi je drago što ste naša gošća ovoga jutra. I meni je zadovoljstvo, zaista. Vidiš kako se ozario, vidi taj pogled, to lice. Da. Znamo se mi mnogo dobro. Čekaj, otkud Cipka? Ja znam, ali ajde našim gledalcima objasnimo. Pa hoćeš ti ili ja? Ti. Pa Cipka je zbog jednog slatkiša koji sam ja jako voljela kao mala i zadržala sam Cipiripi, da. Zadržala sam taj nadimak, evo, i dan danas. Bravo. Dobro, tvoja prva pesma, prvi spot, koliko dugo si čekala na ovo ostvarenje? Pa je od malih nogu bukvalno sam želela to i evo sad sam to ostvarila i mogu vam reći da sam zadovoljna na sve ovo do sada i na pesmu i na spot i polako idemo dalje. Kakve su reakcije? Evo da pitam još to, pa preuzmi. Neka kaže Nemanja. Pitaj. Reakcije su super. Meni se mnogo dopada onaj deo spota. Nemanja je zadovoljan. Evo sada gdje si ti pola crvena, pola bela. Dobro. To je jako lepo meni i sve je stvarno super. Ja znam koliko si ti truda uložila u ovo i želje i ambicije i nekako mislim da tu mora da se isplati. Ti dolaziš iz jednog takmičenja, nećemo da ga imenujemo sada muzičkog, gde se zaista stvaraju i regrutuju velike zvezde. Kako očekuješ da će ići tvoja karijera? Prosto svako od nas ima te neke osjećaje kada krene u nešto. Kako će to da se razvija? Ti imaš veliku podršku Mira Škorić, to moramo da kažemo. Imam, tako je. Mira Škorić i moja mentorka je bila tamo Viki Miljković i pozdrav veliki za obe. Pozdravljamo ih i mi. Pa ja očekujem onako neki miran put do vrha i neki onako... Bez skandala. Bez skandala, bez... Da li je to moguće? Da li je moguće? Evo Dejana može da te pita to pitanje, pošto jako dobro se poznaje u celu tu oblast takođe. Dakle, da li je moguće da bez show biznisa, što mi volimo da kažemo, skandala, te nekih žutih priča, dođeš u sam jek medijske pažnje? Pa možda i nije moguće, ali potrudit ću se da ne idem baš tim putem. Glasovni mogućnosti. Tako je. Dobro, i ko je sve u ekipi koja je radila na ovoj pesmi i spotu? Ekipa je Saško Nikolić, muzika, aranžman i Milan Miletić, tekst. Ekipa spota IDJ Videos. Proverena ekipa. Tako je, proverena ekipa i... Da. Da li te sada mnogi pitaju da li voliš da se kartaš ili koliko je važno da neko ima sreće u životu? Pa sad sreća je relativna stvar, zavisi šta nas čini srećnim. A što se karti tiče, slaba sam u tome. Slaba su kartama? Da. Ja sam mislio anket iz rukava sad ovde da padne, ali dobro. Možda nekada da. Dobro, imaš zaista veliki broj pregleda već. Danas je to jedna od mernih jedinica uspeha i kvaliteta. Da, danas je sve na YouTube-u, kao što znate i sami. Da li je, ja volim baš to da pitam da li je. Evo, toliko ima pesama koji imaju milionske preglede na YouTube-u i ja ti moram priznati da ja nikad te pesme nisam čula. Pa, to je sad ta hiperprodukcija, pesme izlaze svakodnevno, sad zavisi po koji žanr muzike prati. Da li se plaćaju, ti boostuju, ti pregledi? Kažu da mnogi to kao plate nalog i onda to ide samo, guranje. Pa, verovatno, mislim. Ti to nisi radila? Ne, svi se služe, mislim, oružjem koje imaju. Šta kažu tvoji fanovi? Imaš veliki broj fanpage-ova na Instagramu, Facebooku. Imam, primetio si. Primetio sam, malo pa iskoči mi neki tvoj fanpage i zaprati me i tako dalje. Šta oni kažu? Kako im se dopada pesma, tvoj prvenac? Dopada im se jako. Imam veliku podršku devojčica i dečaka, to su u pitanju ovako mlađe generacije. I zadovoljni su, stalno to šeruju, evo prate i tebe, sve prate. I mene, da. A jel se trudiš da karijeru izgradiš kao pevačica, recimo, koja će pevati na rođendanima, veseljima, od toga se živi? Da, od toga se živi. Od toga se živi ili samo da budeš tako kao neka, da kažemo, atrakcija i pojava i kao, eto, ja sam lepa, zgodna, utegla sam se, izbacila grudi i zadnjicu i kao starleta da budem?
Pa ne, znaš i sam da ja radim već 10 godina ovaj posao. Zato ti pitam. Da. I koliko je teško danas opstati u ovom poslu, s obzirom da ima mnogo pevača, kao što si i sama rekla, prisutna je jedna hiperprodukcija gde se pesme izbacuju na dnevnom nivou po 20-30 pesama Upravo izađe. si, da. Koliko ti je teško da se izboriš sa konkurencijom, a ona nije mala? Pa nije mala i nije ni malo lako, mogu da kažem. I nadam se da ću se izboriti kroz par godina za Šta svoje je mesto. tvoja komparativna prednost odnosno na neke druge pevačice? Čime se izdvajaš? Pa možda bojom glasa za sada i normalno nadimkom, to znaš i sam. Nadimak, cipka, to, slušajte, to ja na prvu sam odmah upamtio. Da. Mi sada slušamo u celosti, to je spot, Karta za sreću. Tako je. Mi ti zaista želimo puno uspeha u karijeri. Hvala. Da kada napuniš arenu jednog dana, ne zaboraviš ovo dvoje ljudi kod kojih si VIP gostovala. ložu. I jednu Da nam VIP ložu nam obezbediš. tamo obezbediš. Jel može? Naravno, uvek. Puno te pozdravljamo i hvala ti. Vera. Ja vas, hvala i vama. Slušamo Kartu za sreću. Vama za dobro jutro. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u cveću. Samo me voli do neba, to je sve što mi treba. I da nisi moj, ja drugoj bih te ukrala. Moj srećan si broj, a ljubav to je lutrija. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u cveću. Samo me voli do neba, to je sve što mi treba. I da nisi tu, ja opet bih te pronašla. Znaj, samo ti si taj, ja dugo sam te čekala. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u cveću. Samo me voli do neba, to je sve što mi treba. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja,